Ovo naše je bilo, mi smo se prvo vidjeli u apartmanu, kad sam trebala da uđemo, i pošto smo, Dejan i ja bili u apartmanu, nismo bili u karantinu, znaš. Jer ono, ajde, došli smo tu, smjestili se, a u apartman je stigao doktor koji će da radi ove testove na koronu. Aha. I zove nas reporter kada dođemo u jednu sobu da se radi to. I mi u sobu, kad tamo Filip, Viki, i mislim da je bila Nevena, slagat ću te. Dobro. I on mi kaže, ja čim sam tebe ugledao na vratima, ja sam rekao, to je to. I ja sam njega, znaš, ono pogledala, ajde, ono, znaš, ko? Mislim, ono, učesnik da, jedan manje da, više. Da, da. I on ti je ustao sa fotelja, se pozdravi i prošao, pošto sam ja sjela na bračni krevet, on je prošao meni za leđa i ono kao lego, znaš, na krevet. I ja iza leđa osjetim, znaš, osjetiš pogled. Ali aj, ništa to nije bilo tu. Ono, ulazak bio, nismo se mi ni sveli od kada je on ušao, ne znam ni kada je ušao u posljednjoj vrtu grupi. I posle toga, ajde, dešava se... Vi ste među prvima ušli? Mi smo prva grupa koja je ušla. Dejan, ja, Irma, Karić. Dešava se tvoje vodstvo, ti meni to kažeš, znači ja pojma nemam ni o čemu. Da. I on tebe polije. I u tom trenutku sutradan njegov rođendan. I ja priđem i kažem hvala ti za ono juče, znaš onaj, mislim nisi trebao, ali hvala ti, opet mi je značila nečija reakcija, znaš da je neko primijetio šta si mi rekao. I on kao, ma ništa, znaš, ja ga tu zagrlim i ajde. Sljedeća, ja tačno znam redosled kako je išao, razumijem, sljedeća situacija, ove kocke, nijedna nije ispisana, ništa na njima nema. Da. I ja sjednem tu i pušila i bilo mi dosadno i uzmem, napišem D i D, znaš. I tako to ostane, samo ja bila potpisana, znači niko nije bio. Da. Ono, bilo sve novo na početku. Da. I ulazim ja u pušionicu, sjedi Filip, da li je to bilo dan, poslije listi, da nemam pojma. Ja ovako pogledam u kocku, piše ono D i D, a ispod piše Filip car kapo. Znaš, ja njemu kažem, ako, moguće majke ti od svih ovih kocki koje su slobodne, ti baš našao ovdje da se potpišeš, znaš. I tu se mi počnemo smijet, znaš. I ništa, to je prošlo tako. I sljedeći put dolazi Sale Lux, ne znam čiji je rođendan bio, i kaže, Sale, ovaj, moram nešto da ti kažem, ovo on, reko šta kaže. Lorni. Nije Lorni, ne, ja nisam išla na Lorni. Neći je u dubiozi bio. Kaže, Filip... Anđeli. Ne, Anđela i Filip su zajedno slobili. Nečiji je bio, da li Slava, da li nešto je bilo, nije ni važno, ajde. I ovaj, kaže meni sad, Lux, moram nešto ti kažem, ko da sad gledam i napolje, sedimo na onom trotoaru. Kaže, Filip, kaže, brate, izjavio juče da si mu najljepša u kući, da mu se sviđaš, da si top, ovo, ono. I ja tu ono kao hvala, znaš. Da. Ovaj, rekao, hvala ti, zahvalimo se, mislim, ono, hvala, tako sam rekla. I, ništa ja to ne prenosim, ništa ja to ne komentarišem. Dolazi emisija gdje je ne znam šta bilo i on ustane i kaže da, Dalila je meni najljepša u kući, znaš, ovako, onako. I ja onako ono naglas pored Dejana kažem znam, znaš, znam za ovu priču. Da, da. Kaže meni Dejan, kako ti znaš za ovu priču? Pa rekao, rekao mi Sale, pa što to ti meni nisi rekla i ajde tu krene scena, nije ni važno. I ništa, posle toga mi kod bazena, naš prvi razgovor kod bazena. Da. Mi smo, a on tad ušao u vezu... Kada je Martina? Sa Sandrom je bio u vezi, valjda tad, nemam. Kaprić, da. I, ovaj, i mi kod bazena tu. Ako smo mi dva i pol sata smo, ja se zaledila. Pa mi smo tad prošli, znaš kad sam ja pitao... Kad si tražio upaljač, da. Cigaru. Kaže Irma, kaže Irma, ali Irma stvarno prava skontala. Kaže Irma, aj... Kaže, ja znam, kaže, kao božo, ona kao bebu te znaju. Ona je pretrljala, kaže, ja nje znam, kaže, kako diše. Ona kaže, a veri mi, ba ona kaže, a ba, kaže, veri mi, kaže, da nešta ima. Ja kažem, do s tim, ona je udata žena u lesnici. Ona kaže, samo što nas ne ubi zbog gde i to, ostavi se. Kaže, ona, ćole, mani me, kaže, bona. Ima, ali ne znam, imam utisak. Kada je Sandra rekla, ova Rešić, odakle je skontala Martina za vas dvoje? A šta mislite? Mića, 100%. Mića uvijek skenira. Halo, da Martina. A nema veze, hvala joj. Dobro, okej. Okay, mislim, što drugo da kažem, da, hvala joj. Ja nisam očekivala, jer je ona bila podigla one druge ljude i kao nek svi sjednu, kao nek ustanu Filip i Dalila, oni su potrci. Da. Meni svanulo. A ja ono kao u fazonu, kao da... Ja baš pričala sa Filipom, kaže Filip, meni drago,
ja sam, kaže, prodavac, ja rekao, a meni još draže. I ajde, ništa. Znači, bio taj razgovor kod bazina, bio drugi razgovor u pubu, treći bio tamo kod Trema, kod Miljaninog onog apartmana. Četvrti, kad sam ja otišla na intervju kod Darka, on me pozvao kod garaže da me pita šta sam pričala, da li su nas pitali o našem odnosu, jer mi smo sve vrijeme indirektno pričali. Znaš, ono, šta bi bilo, kad bi bilo, ali ništa direktno. Znaš, ono, baš zajebancija bila. Zajebavo su on, zajebavala se ja, ono, osjetiš, znaš, energiju osjetiš. Da. I čekaj, sljedeća situacija. I u izolaciji, naravno. I on tu kreće na dobacivan, kad smo se smijali, ono, tad je bilo ludilo. I on se napije u utorak i dođe u izolaciju. E, nešto plakala, bila ona potrešena. I on kaže, ja sam se zaljubio. Pred matorom, pred Sandrom Rešićem. Ja da propadnem u crnu zemlju, ne znam šta da uradim, čovječe. Ja sam se zaljubio, nek me osudi ko hoće. Ne mogu, ona mi se sviđa. A ja plačem ko kišna, nikad neću zaboraviti to. Ja kontam, jao, što mi je ovo trebalo, šta ću sad, gotovo je, znaš, kad ja osjetim kod sebe, to je to, nema izlaza više. Ali to je ti i po godine braka sa ovim. Znam, i slušaj dalje, i ništa, izolacija se dešava, to sve o mene sprda, ovo ono sprdnja, i dešava se za drugog misija. Da. Gdje on mene zove da me pita nešto, ja njemu prilazim. I dešava se to da ja vidim da neko slika to sa strane. I ja popiznim, ja kažem, jel to ti meni namještaš? Da ispadne da ja nekog varam. I ja njega tu... Svako bi pomislio. Ja njega tu iznapušavam debilčin ovako, onako. Napravim haos u backstage-u. Krenem napolje, ovi za mnom, vrati se. Neću sad da nastupam, novu ono. On meni kune se u majku, Milice mi moje, stvarno nisam. Šta ti je ovo ono? I ništa, ja tu noć cijelu nervozna ovo ono. Ajde. Da se vađu? Ne. I sljedeća situacija gdje ponovo mi ono produžen boravak tamo zbog za drugu viziju to. I o mene, znaš, sve vrijeme. Ja osjetim, ja kad ćeš reći, kad ćeš reći. Zašto ti ne kažeš? Zašto ovo znaš? Da, ljudi, oni imali su u sebi to, ne znam, ima to zavrnitko. Da to ne... I ja krenem tu da... Razumiješ, ne mogu tako, ali svaki put kad sam pričala sve se shvatilo iz priče, razumiješ? I ništa tako na intervju, pita Darko što je, ne znam, rekao, nešto se čudno dešava. Znaš, ono, vidim da mi više ovo nije to, da mi ovamo prija taj smijeh, te, znaš, ono. I šta je bilo sljedeći? Šta se desilo? Pa ništa, išlo je dan za danom i dešava se zadatak lisice. Da, to vam je. Spajanje kreveta. Gdje on meni tu kaže, ja tebe moram obraz poljubiti. Sve vrijeme ja dotad ne dozvoljavam njemu ni obraz, ni ruku, ni ništa. I on meni kaže, ja tebe moram poljubiti u obraz. I ja kažem, nećeš. Tamo vam je on meni uhvati i poljubi me, znaš, u obraz. I ja sam, znaš, vidim, već je vrag odnio šalu, znaš, mislim, nije više ni zajebancija, ni ništa. Ponedeljak kod Milana, ustanem, kažem šta imam, završimo, tunac se poljubim. I posle toga kreće plakao. Posle sreće, smijeha, svega, zajebancije, ovo ono, evo ti u što se pretvorilo.